Nenad Krstičić je tu. Evo Bena, evo dobre šanse i evo gola. Da vidimo još jednom. Ivanić, odličan pas za Bena. Da li je bio Kulibali ili je ovo autogol? Da vidimo samo još jednom. Lopta je pogodila Kulibalija u levu nogu. Ako sam ja to dobro video, ili je pogodila jednog igrača Kolubare. Ovo je pravi ugao.